čovjek koji je od samog starta imao neki svoj autentični stil i od toga ne odustaje ni dan danas. Alen Ademović, je li to onako možda i neko prokletstvo kad si drugačiji od drugih, pa ne možeš da se nigde sakriješ i uvijek moraju da te primete? Pa nije prokletstvo, ne gledam ja na to ništa kao nešto negativno. Nije prokletstvo, vidi, ja uživam u sebi, tako da prokletstvo nije sigurno. A kad izađeš negde, uvijek će biti onako upiranje prstom. Znaš, ove tvoje kolege nekako mogu i samo i naočarima da se sakriju, a ti ne, tu je ta kosica ne, ne, i to... Ne upiru prstom, upiru očima. To je smešno videti. Iskolače se. Znaš, pa stanu, pa nisu sigurni. I sad, Alene, druga je odmah, Alene, rekao je, da, ja sam. Ti prvi momenti slave, koliko god da si radio sa Goranom Bregovićem, to je bilo negde u inostranstvu, ovde se malo znalo o tebi. Tako. E sad, prvi momenti slave ovde, kad si već počeo da radiš sa Miligramom, pa sve ostalo, izađeš na ulicu i svi znaju ko si, jer i dan danas Kruška će ostati pa ne, i onda, nešto što da, još da. I za narednih 10 godina će Kruška ostati broj jedan. Prvo, takve pesme. Prosto ja slagao bih kad bih rekao da nije moja lična karta. Jeste, mislim, od Kruške sve je krenulo kako treba i to je to. Ne mogu da... Pa vidi, prepoznaju me, ali ja nikako ti objasnim. Nisam taj lik koji nešto želi da bude u centru pažnje ili nešto. Mislim, ja stvarno jako često šetam sa ženom i s decom ono po keju. Znaš, nemam neki taj sad problem, ono neki sindrom da ja sad moram neš, da glumim budalu, što moram tako da kažem ili ne, ja sam opušten, ti slobodno i seci, ako hoćeš, ako i nećeš, ne moraš. Ništa ja ne sečem, evo sad si rekao neću da glumim budalu, misliš li da to glumljenje budale donosi neku popularnost, jer ako izuzmemo reality ima mnogo takvih i među tvojim kolegama? Lele. Što ih bre toliko ocrni, čoveče? Sam si rekao, neću da glumim budalu. Tačno, ali sam mislio za sebe, ne za moje kolege, prijatelju, nemoj tako, molim te. Ja te pitam, jel misliš da to doprinosi popularnosti, jer ne imamo znam. Mnogo njih ovde među... Ovde u Srbiji je sve moguće. Znaš, ali ne mogu ja nakon ono, 20 godina, 15 godina karijere da ja sad krenem da glumim budalu, rekli bi, ovo je prolupao. Ne znam. Verovatno, znaš, trebaš od samog starta da glumiš budalu, da bi te prihvatili kao takvog i to je to. Ili da ne glumiš budalu, nego da glumiš zvezdetinu i onda si zvezdetina i svi kažu, ovo nemoj s njim, znaš. A šta je bolje ta dva, zvezdetina ili budala? Nemam pojma, ništa. Po meni, ništa. Treba da budeš ono što jesi, da si normalan, popiš kafu, da si opušten, da budeš sve kako treba, pa šta ti Bog da, znaš, ili ti da, ili ti ne da. A kada je ta svetska karijera u pitanju, stvarno i dan danas na društvenim mrežama, na YouTube-u, postoje ti koncerti sa Bregovićem, obislite čitav svet. Sad, koliko ti sve to nedostaje, to tako veliko, a u odnosu na sad sve ono što imaš ovde, nastupe koje imaš ovde? Pa vidi, taj posao po meni, ja sam ga radio baš kad je trebalo da se radi po meni. Znaš zašto? Nikad nisi kući, imaš 120, 130, 140 nastupa godišnje i dobiješ unapred 2,5-3 godine, dobiješ listu u kom si hotelu, gde, šta, kako, koji avioni, koji kamioni, sve, grad, država, kontinenti, dobiješ brano knjižicu, gde putuješ, pa onda čitaš. To treba se radi bar po meni kad si mlad. Znaš, kad nemaš nikoga, nemaš porodicu i onda ti letiš, uživaš. I ja sam bio stvarno mlad, ja sam od 17. pa narednih 7 godina bio tamo. I nosio si sve to? Jesam. I ja sam to, pravo ti kažem, ja sam, znaš, ako se sećam svega toga, kroz maglu. Tinejdžer, znaš, nije mi mozak dovoljno sazdrao da mogu da skapiram te velike stvari, pretpostavljam u to vreme, sada sigurno bi razmišljao drugačije. Znaš, verovatno bi se sećao nečega. A pola od toga se ja ne sećam. Ni gde sam bio, ni zašto sam bio, ni da li sam bio. I onda se setim posle, kad zovem nekog i setim se kako nismo bili, bili smo ono, 4 puta. Ne gledam. Pošto gledam sebe. Ne. Zašto bih? Ne. Netipičan primer nekoga ko se bavi javnim poslom. Ne, mojok. Ne. Znaš, ako mi iskuči možda neka reklama na YouTube-u dok nešto listam, pa vidim, kao je, super, idemo dalje. Ali šta, što bih gledao sebe, Bože, ne. Našalili su se malo pre ovde na snimanju, Mili ti je očuh, a Bregović ti je otac. Ali šta kaže na to Čale? Moj Čale pravi ninja, pa ništa, pošto nije bio tu sa nama, neće ništa ni da kaže, verovatno. Pa dobro, da, ako ćemo tako da gledamo muzički, krenut ćemo od ninja, jel? Ninja, Brega, pa Mili. To je to.
Dobro, a evo sad u razgovoru proradi taj leskovački. Ne, nije leskovački, niški je. Niški? Niški, bre, brate, naravno da je niški. A meni malo zvuči na leskovački, pa nije niški je. Pa rođen sam u Nišu, živio sam tamo samo 10 godina, ali opet, ja sam izašao iz Niša, ali Niš nije iz mene. Tako da, vrlo logično, odakle Niš u meni? Nino... Nišlija sam, tamo sam rođen, 10 godina živeo, prebacio sam se ovde kad sam imao 10 godina i to je to. Nino ima takođe dobru karijeru i sad evo, poslednje što je bilo je učešće Duo Granda na ovome. Opet nešto drugačije, koliko god sad se to ljudima sviđalo ili ne, nudite vas dvojica uvek nešto drugačije. Hoćete vi malo da se onako ustalite? Opet pitanje da li je to prokletstvo? Da, hoćete vi malo da se ustalite pa da budete kao ono svi u trendu pa i vi? Ma nema šanse. Ali to nije ništa namerno, mislim, ne znam kako to ti objasnim. To je prosto tako kako jeste. On osjeća tako muziku na svoj neki opičeni način. Ja totalno drugačije od njega osjećam muziku, tako da to je tako kako je. Znaš, nije foliraža, nije ni nametanje, nije ništa. Prosto je tako kako je. Nije komercijalno, da, najverovatnije uopšte nije komercijalno, ali mi smo kao u fazonu, ej, nama se sviđa, strava je i to je to. Naš priča završena.